Armin i Rijad. Jedan iz Tuzle, drugi iz Donjeg Vakufa. Kreće prvi Armin, ovde je pored mene njegov tata. Armin se nalazi u timu kod gospođe Ane Bekute naše. Međutim, Gebe menja ovo vreme. Dao sam ti srce, Dženo Lončarević, prva pesma. Rešio je Armin ovo da promeni nešto, tako? Šta sam ti ja, godinama, zadnja stanica, kada nemaš gde. Šta sam ti ja, na usnama kap, kad je pustinja, a ti žedna zna. Davno sam ti priznao, da sam odmah pristao, da budem ti malo ništa, malo sve. Na pola puta smo, ti odlaži uvek, ja do istine. Dao sam ti srce, kao koru hleba, kao ništa da preživiš uvek kad ti treba. Dao sam ti dušu i ne pitam gde je, dok me ima da ti grudi pune zime greje. Dao sam ti srce kao koru hleba, kao ništa da preživiš uvek kad ti treba. Dao sam ti dušu i ne pitam gde je, dok me ima da ti grudi pune zime greje. Dok me ima da ti grudi pune zime greje. Bravo, idemo dalje da vidimo, hvala Armine, idemo Rijad Rahmanović, Donji Vakuf, pored mene njegova supruga i beba, bravo bebo, gde si bebo, ima baby, ima ovde ove Barbie naočare, tu je prijateljica, tako? Jeste. Snegovi beli, opet veju, jesmo to rekli nešto? Tako, to ćemo. I beba peva, vidi, hvata tercu, kako, kako, kako? Listam stranice prošlosti svoje, pa se setim one hladne zime. Kad pod ruku šeta smo u dvoje i po snegu pisah ime tvoje. Po snegu pisat ime tvoje. Snegovi beli opet veju, vetar s planine uluju sprema. Srećni se ljudi ulicom smeju, al tvoje ruke pod mojom ne. Smeju, al tvoje ruke pod mojom nema. Beba je zadovoljna, dobro, hvala. Idemo dalje, ponovo iz Donjeg Vakufa, odlazimo za Tuzlu. Tako malo je neki put potrebno samo da se stigne do onog krajnjeg cilja, tako. Arni Zukić, Amadeus Band, druga pesma. Je on to nešto dogovarao sa Kebom? Ili sam donao? Sa. Sam. Pa dobro. Sam se rodio, nema blizanca. Mislim, da. Pa se sami bori. Od kada nismo zajedno, još mi nije svanulo. I maštam da te prebolim, da od tebe ozdravim. Kad hoće da me ubiju, samo ti ime spomenu. U drugoj sam te tražio, nikad te nisam našao. Tako malo noć
noća strepa mi, da za tobom umrem, veruj mi. Prekasno sam shvatio koliko sam te voleo, tako malo noća spali mi, pored tebe da se probudim. Jedino mi ostaje da zauvek sanjam te. Aha, oslobodio se. Jesu. Yeah. Bilo je stegnuto sa jednim prvim krugovima. Malo, onako kao na đačkim priredbama, kad je onako malo problem. Sad već to onako delo sugestivnije. Tako malo noća streba mi, da sa tobom umrem, veruj mi. Prekasno sam shvatio, koliko sam te voleo. Tako malo noća spali mi, pored tebe da se probudim. Jedino mi ostaje, da zauvek sanjam te. Jedino mi ostaje, da zauvek sanjam te. Dobro, hvala Armine, ponovo Rija Drakmanović, mladi otac. Koliko beba ima? 3 mjeseca. 3 mjeseca. Pa ona nam spada sad već u rekorderke. Stalno pomeramo granicu ga dole, da, to. Jel najmlađa? Pa tu je negde, nisam sad vodio računa, baš onda. Ali neka, neka živa i zdrava. A onda mi pričajte o njoj, Šerif Konjević. Druga pesma. Bebo, gledamo tatu sada. Recite joj kako lutam krčmarima vječno dužam. Da je tražim, da sam tužan. Onda mi pričajte o njoj. Da li je lijepa, šta je rekla, je li tužna ili srećna, da li je bole uspomene. Za mene, onda mi pričajte o njoj. Da li je lijepa, šta je rekla, je li tužna ili srećna, da li je bole uspomene. Pita li vas bar za mene. Videti sledeći i konstatovati sledeći broj glasova, jedan veliki aplauz dati takmičaru koji nosi redni broj 2, koji se plasirao direktno u naredni krug. Rija Drakmanović, 6 tastera. Rijade, čestitke sve. Armine, al od srca. Ekipi, u baražu se pridružuješ, tako da ja šta, Đole, pruži nam najbolje svoje izdanje. Šta radiš ti, Đole? Ja se izvinjam što se mešam prvi ovako, oprosti. Ništa sam. Jel moguće niste brzo? Ne kopiraj, ne kopiraj. Šta kopiram? A ne kopiraj. Pa si čuo drugu pesmu da me... Nema, što kopiraš, Milija? Milija je original, nema da ga kopiraš, nema potrebe. Ne kopiram, te pitam, odgovor na pitanje. A odgovorit ću kad budem dobio... Ajde, odgovori kad te pitam, sad, što nisi budem dobio gla... Kad budem tražio bio prozvan... Tražio sam blagoslov od poglavice, znači rekao je može, pitaj ga, pitam te. Nije on poglavica. Pitam te, on je gazda, ne, ja cirkusa. Poglavica, gotovo. On je gazda cirkusa, ne možda menjaš. A dobro. Ovo je zverinjak, majstore, ti mi, si zver. Mi se penjamo u skonopu, odgovorim na pitanje. Na koje? Zašto, samo kratko reci. Dobro, zašto dole, nisi, evo, dao ti je zašto nisi, neatraktivan program. Kako? Neatraktivan program. Dobro. To je pod broj 1. Dobro. Do te mere da je bilo dosadno, ne odnosi se na Marinka Rokvića. Ubio je sebe sa pesmom ovom drugom. Ne, ja znači, sam pitam... Ne mogu da verujem da ste odabrali pesmu od Amadeus benda koja je onako snimljena pre više od 10 godina, ne pored bit. Svih hitova koje postoje. Druga stvar... Imao je u okviru programa koji je vrlo jednostavniji u odnosu na kandidata broj 2 mnogo faulova. Mnogo faulova, to je pop program u stvari, gde je imao mnogo faulova. Znači nije dobro odabrao pesme, je li tako?
Mnogo grešaka na pesmama koje su mnogo jednostavnije i neatraktivan program što se mene tiče. Dobro, znači nije dobro odabrao. Ne. Hvala. Ajmo hvala, ponovo. Hvala. Znači mnogo znači, grešaka dobro, na jednostavnije pesme. Hvala. Ceca, izvoli. I nema nikako copy paste. Dobro, Kepo, čekaj. Okay, ajde. Meni se Armin sviđa. Od samog početka tvog pojavljivanja ovde u ovom formatu, meni se sviđa tvoja boja, sviđa mi se kako izgledaš, sviđa mi se kako nastupaš, imaš karakter na sceni. Baš me briga da li si falš ili nisi falš, mnogo je bitnije da li ja tebi verujem dok ti pevaš. Mislim da si trebao da dobiješ Đoletov glas, ali svako odlučuje za sebe, naravno. Tako je. Što se Rijada tiče, standardno si fenomenalan, nema greške. Čestitamo bojici na nastupu. Dobro, da čujem. Snežana, izvoli. Kandidat broj 1, složila bi se skoro u svakom smislu sa ovim što je rekao Đorđe. S tim što meni ta prva pesma koju se otpevao nije bila tako loša, ali druga je bila beskrajno dosadna, bez dinamike, bez čak i intonativno ljuljanje i tako dalje. Nije to ništa toliko strašno, ali ne može biti isto kao kandidat broj 2 koji je bio skoro pa besprekoran u interpretaciji. Dobre. Jedino ne znam ova matrica kod druge pesme, u prvom delu te druge pesme, šta se tu dešavalo. Malo je zeznuta matrica i malo je teško pevati. Izborio si se nekako. Da. Eto, dobro. To. Mili? Rijade, sve kako treba, sve je savršeno, mnogo mi se sviđa što si počeo na svom stylingu da radiš, na svom nastupu. Oprosim se što prekidam, počela je žena da radi na mom stylingu. E, pusti je, molim te, znači neka. Ja ti žena tu. To je ljubav. Dajte mi, mili, izvini, molim te, dajte mi backstage, molim vas. E, dobro, dobro, da, dobro, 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 Vidi ga! Mi smo pevali. Vi ste gospođice rođene 22. novembra prošle godine i učestvujete na ovom takmičenju. Drago mi je zbog vas. Navijali ste za tatu sve vreme. Bili ste fenomenalni. Svaka vam čast. Hvala vam na pažnji. A vidio je naočara. Ima naočare. Da, ima Barbie naočare gore. Barbie naočare. Gospođe, vi ste zaduženi za suprugov izgled. Ja sam počela sa njom. Uzela sam stvar u svoje ruke. Jel tako? Jedan, dva. Tako je. Da. Spava joj se. Dobro, jedva, samo da pitam Rijade. Rijade, kad si se oženio? Ne znam. Prije možda 3 godine. U 6. mjesecu, tačnije. 6. Ono, kad si prošli put učestvovao u takmičenju, nisi bio oženjen. Ne. Da, a svi koji pevaju ovde, svi se ožene i dobiju decu, to je neverovatno. Pa ovako, kada sam bio na takmičenju, Taške od mene traži u prvoj sezoni još da pevam, a onda mi pričajte o njoj i nisam mogao da navježbam ovaj prvi dio što je težak. I ja sam na svirci bio i supruga sada mi je tražila tu pjesmu da otpijem. Stvarno? I tako da, ta iskra se desila i tako da, evo, sve se to desilo i evo, da, ja sam sada bogat čovjek. Inače, da kažemo da Rija do sada uvek nosi kape, kačkete i to će mu biti zaštitni znak, je li tako? To mi je jeftinije nego da presadim kosu, tako da, može. Bravo, majstore! Mili, nastavi, izvoli, Mili. Armine, reci mi jednu stvar. Jesi ti odabrao ove dve pesme? Da. Čemu služi Keba onda ovdje? Evo, odgovorit ću ja. Dečko, čekaj da odgovorim. Prvo, Armin... Izvini, ja nismo da završim, bili, ne, završim, ni na jednoj pa probi nismo bili Armin i ja. Odmah ću odgovorim. Samo da završim, kratko ću. Oprosti, ajde. Samo jedna rečenica. Izvoli. Ana, vraćaj se, molim te. I ja kažem. Vraćaj se! Tako je. Tako je. Ali Keba ostaje i dalje, moram da kažem i to je to. Eto, još jednu emisiju, dve i... Ostaješ dalje. Pedala. Dobro. Da čujem šta kaže Marija. Manje više je sve rečeno, dala sam i kandidatu 1 i 2 glasove. Moja prednost ide kandidatu broj 2 jer je pevao sve lepo, tačno i program koji je odabrao peva kako treba i to se tako peva i to je to. To je to. Malo. Boske. Sve je rečeno. Sve je rečeno, tako je. Dobro. Ovde je evidentno da je kandidat broj 2 bio bolji. Ali šta da pohvališ? Mene. Hteo sam da pohvalim dečka koji direktno se plasirao sa blagom zamerkom da je na momentu druga pesma bila jača od tebe, a ti to sigurno možeš besprekorno. Ugasi ga. Ugasi ga. Što pričaš? Nemaš prava da pričaš. Ugasi ga, nema pravo da pričaš. Sljedeći put, ako budem bio ja tu, ja ću ti odabrati koje ćeš pesme pevati. Nije bio dobar izbor. Pa bit ćeš tu. A u baražu? Pa šta, niste se videli ili šta? Nije bio na jednoj probi.
Pa ne služi ničemu, jednom rekao sam. Dane i na probi, onda nismo imali... Pa dobro, svaka čast, ali ja ne bih izabrao te, Emil je tu u pravu, te pesme da pevaš. Od Amadeusa da, ovu prvu nikad. Ukratko snima. Dobro, onda ovde Keba nije kriv, moram da kažem. U redu, Ana, izvoli. Rijade, najlepša moguća podrška te čeka u backstage-u, tako da te neću zadržavati. Brzo po jedan zagrlja i poljubac i naravno sve čestitke i u moje ime. Arminu želimo mnogo, mnogo, mnogo sreće u baražu. Sjajna ekipa ga čeka.